Sa jedne strane sunce, sa druge strane fudbal. Ovo prvo da nas greje, ovo drugo da nas obliva hladan znoj. Odnos naše nacije i naše reprezentacije često podsjeća na toksično emotivno partnerstvo, s tim što ovde nema raskida ili razvoda. I zato čekamo, čekamo i čekamo. Ti si sad moj Bog. A možda je i do nas. Poznato je da tradicionalno nismo realni i verovatno zato očekujemo nešto što naš reprezentativni partner ne može da nam pruži. Minimalni poraz od Engleske ostavio je po ko zna koji put prostor da mislimo da možemo. I možemo, ali do remija sa Slovenijom. Jedva prežive smo u 95. minutu. O taktici nećemo, lajci smo. O utisku hoćemo, dosta loše. Iskreno da budem, drago mi zbog gola, ali bio bih sada mnogo srećni da smo pobedili 3-0, da sam ja ostao celu utakmicu na klupi. Da smo danas pobedili, sve bi bilo mnogo lakše, normalno, ali... Ali niste i sad ide ona standardica. Idemo težim putem, sve je još u našim nogama, bla, bla, bla. Šta veli selektor? Pa kao prvo, Srbi ne umiru tako lako. Tako je, selektore. Jasno je da ne umiremo lako, još smo živi, a pratimo vaše avanture. Ajmo dalje. Danas jednostavno nismo želeli da prihvatimo da izgubimo Sloveniju. Taj rezultat nismo želeli da prihvatimo i zato je nagrada na kraju i došla. Ova nagrada u liku kasnog gola i teško osvojenog boda može se na kraju pokazati kao ključni moment. Sve to ako protiv Danske budemo gledali nešto sasvim drugačije. Čekamo vas jako dugo, čekat ćemo i ovaj put. Koliko god da je sve ovo već viđeno sa znamo kakvim ishodom. Takvi ste kakvi ste, naši ste. U pozadini ove kiselo-slatke utakmice navijači. Slovenci i Srbi nisu se pljuvali, nisu se tukli, nisu palili zastave, čak su i zajedno pevali. To sve ne znači da nije bilo peckanja. Luka Dončić iskočio je kao sporna linija razgraničenja. A bilo je i nekih zajedničkih numera. Hvala dragom Bogu, nešto normalno. Nije nerešeno, realno i jedni i drugi su pobedili. A u pozadini neke druge utakmice, isto navijači. Hrvati i Albanci takođe se nisu tukli i takođe su se držali zajedno. Mnoge među njima spojila je čista mržnja i šta mislite, koga su se setili? Karnevalska atmosfera i dirljivo klicanje sa tribina. Učeka, ubi Srbina, Srbe na vrbe i slične poruke radosti. Lepo je što se družite, a bilo bi još lepše da nas ostavite na miru i obuzdate svoje nagone. Da se tako najpristojnije moguće izrazim. Fudbalski savez Srbije će zahtevati od UEFA da preduzme najoštrije sankcije, pa po cenu i da ne nastavimo učešće na evropskom prvenstvu. Okej je da reagujete. Sad se potrudite da u utorak ne napustimo euro, i to prirodnim putem. Bila je ovo Retrospektiva. Ja sam Filip Vidojević.